Ana, dobar dan, evo nas na konferenciji za film Ajkula sa ljudskim likom. Da li se poznaješ sa Goranom i kako je vaša saradnja? Pa šta da kažem, mislim, čim sam ovde znači da se poznajem, tako da radujem se što je konačno pristao da se napravi film u njegovom fantastičnom i zanimljivom životu i mislim da na neki način može da bude i motivacioni da ljudi kada idu iskreno i kada rade ono što vole i kada se zaista bore i rade i trude mogu da uspeju koji god da je to posao, tako da, eto da kažem, bit će mi drago kada izađe film i kada ga budemo svi pogledali i nadam se da ćemo i naučiti mnogo toga. Da li bi ti možda snimila film o svom životu? Pa ne, moj život je prilično dosadan, tako da mislim da to ne bi bio interesantan film. ne, ja sam jedna obična žena kod kuće, to što sam ja na sceni, to je ono što moj posao zahteva i to je da jednostavno ljudima pokažem na neki način svoj talenat koji je upakovan u ono što oni očekuju da vide, to je nešto drugačije od onog standardnog. Ali mislim da je rad, trud i talenat glavni u svemu tome, tako da film o meni bi bio, kao što sam rekla, dosadan. Koju novu pesmu? Jao, to je bilo na inicijativu momaka iz Negujmo Srpski, koji naravno isprate svaki događaj, pogotovo kada je sport i kada je naša reprezentacija u pitanju. Oni su došli na tu ideju, ja sam bila onako malo skeptična, jer ja tu pesmu doživljavam emotivno, mislim na Lololo, onu pesmu koju smo Mahrina i ja snimili. Oni kažu, ne, vi devojke možda to tako doživljavate, ali mi vidimo po momcima da je to prava navijačka pesma. Ja kao, dobro, ajde, da probamo, zašto se ne bi malo igrali i zabavili u životu i uradili smo to onako iskreno, opušteno, čisto da eto i na neki način se i pruži podrška momcima sada na svetskom prvenstvu i to je to, ispalo je super. Zašto? Za pesmu? Pa meni su malo pre dok sam dolazila javili da smo mi u trendingu i to vrlo onako visoko nešto, neka visoka pozicija. Nisam očekivala iskreno, ali super ako je tako, eto, drago mi. Spot je jako zanimljiv, na početku spota se vidi poster, ako se ne varam, Slavice Ćukteraš. Je li tako? Da li te to možda vratilo u neka vremena 2000. godina kada ste nastupali, pevali? Sabor, naslovna strana Sabora, da. Tada smo Slavica je moja draga koleginica i sve najbolje o njoj, naravno, eto, i ona toliko dugo traje i na sceni je, tako da mislim da je to jako lepo, zašto da ne? Imam utisak da negde publika želi one stare pesme iz 2000. godina, 2010. godina. Šta se kod tebe dešava, da li će biti još projekata do nove godine možda? Do nove godine nisam baš sigurna, voljela bih da izbacim jednu pesmu do nove godine, nadam se da ću stići. Ali posle nove godine neću stati. Tako da sve sam pripremila i sve sam organizovala za sledeću godinu, bukvalno svaki mesec šta će se dešavati i kako ću raditi. Tako da eto, ova godina mi je na neki način bila kao prelaz iz onog prethodnog, da kažem, ne baš lepog perioda kada smo svi bili i zatvoreni i kada smo bili uplašeni jako, ali ova godina neki prelaz i što hvatam zalet za sledeću godinu i sledeće godine zaista ima tu još mnogo stvari, pesme, ali ću da se oprobam i kao autor sada, tako da eto, želim da i to pokažem. Naravno, naravno, kao i svakog godina. Je bilo cenkanja, gde, koji klub, ko će više ponuditi? Pa, znaš kako, ja nisam mnogo komplikovana kada su nove godine u pitanju, meni je bitno da idem tamo gde ljudi zaista žele da me vide i da se lepo provedemo i to je to. Ove godine za doček smo u Novom Sadu, za reprizu smo u Beogradu i eto,